Haide. Jedno, jedno. Jedno, jedno. I ti koji ti dao? Najbolji sam. Oni ga nema, ne ga ja ništa. Gledaj se kolega. Šampiona. Šampiona u umetničkom. Baca nje, gljude s ramena. Gdje se opet? Pred Princetonom. E, gledaj kad sam šampion. Ja ti pikam. Ajde, baca ti. Dega. Kolega, bije se na, na red. Molim te. Ručito ovo je, odpožavamo Dembe Aliga. Kolega, zemi zasil. Kolega, prestap, prestap. E, prestap, alo. Ti ni podesku gore, da tamo idu. Alo, prestap, praviš me, nega ti tamo, pa nemo. Ne fair, diskvalifikacija. Diskvalifikacija, dečko. Molim te. Kolega, ne, koleške. Pa prestap. Prestap napred za to. Da. Prestap, gazi, tamo ti poredu, da bi ga pravi. Ne smo da dobre, kolega. Evo ja, se ja vam se pomoći. Daj, stvarno nema. Da se... Stvarno to namačko. Se pomoći kad sam najdobar u ovaj sport. Ova disciplina. Ne biva, ne nema. Ma vidjeli to, a padna pak se ispravi vedan sve. Dobro, dobro, mi sam. Ništa, daj ću. Ajde, čujem. Ti ćemo možda gofe? Možda gleda da ušti na grudi. Ajde da vidimo. Se ponauči, se ponauči. Se ponauči, da ne bih jas. E, su crveni lopici, sakaš? Su crveni lopici. A, ne, gore, samo da imam, samo ako napraviš prestav plus jednačka. E, taka, pa normalno. Sobra, kaj kak je napraviš za mod? Dobar, dobar, dobar. Dobar je. Mislim, stvarno. Ali ti treba trening ovo, ono i kje bide. Koleške, koleške. Koleške, da vidi me, koleške. Odlično, odlično. Labodaram. Dobro, dobro.